Poštovani gledalci, dobro jutro vam želim, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i naravno ovog jutra počinjemo naše druženje koje će trajati sve do 11 časova i 55 minuta. I danas dobri gosti, dobri sagovornici koji će se potruditi, čini mi se, da odgovore kako na moje, tako i na vaše pitanja koje možete postaviti pozivom na broj telefona 011-415-9800. Od ovog trenutka linije su otvorene, tako da ako želite da nešto prokomentarišete, ali ja uvek apelujem više da pitate nego da prokomentarišete, svakako to možete učiniti na taj broj telefona koji će nešto kasnije biti i na vašim malim ekranima. Na samom početku ove radne nedelje moj prvi gost, eto sad ako se po prvom gostu poznaje nastavak nedelje, čini mi se će ovo biti interesantna nedelja. Nadam se da hoće. Gospodin Aleksandar Korolija, član predsjedništva Levice Srbije, član Saveza za Srbiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako ste, Aleksandre? Pa, znate kako, pre tipa 10 godina je jednom Vulin na nekom mitingu pred radnicima, dok je bio još u opoziciji, mada je čuno da Vulin uopšte može da bude u opoziciji, on je tad rekao, jedno 10 puta u svom govoru, došao sam danas bez da delim kada hleba nemam. Pa eto, slično sam možda ja u tom nekom raspoloženju danas, s obzirom da ne znam šta bi Vulinu da je tada došao bez da deli sa radnicima, sada da deli laži, manipulacije, neke ideje o zlatnom dobu u Srbiji i nikad boljem životu, kada znamo kako danas i radnici žive i kako svaki običan čovjek ovde muči da sklopi dan sa danom, da poveže mesec sa mesecom i tako dalje i tako dalje. Čini se da je Vulin, evo kada ste ga već pomenuli, ministar koji je najviše dobio negativnih kritika od strane opozicije. Je li to istina i... Pa moguće da jeste, s obzirom da je Vulin onako posebno antipatična osoba, budući da je bio i 90-ih na vlasti i da je tada bio pamćen kao neki negativan čovjek koji je ko zna kojim vezama i ko zna na koji način došao do vlasti tako mlad, a onda se umeđu vremenu obogatio, pa mu je, ne znam, ona tetka iz Kanade dala stan, kupila stan, šta već, pa je menjao ministarske pozicije, pa smo sećamo kako su mu rukovodioci korejske jure poklonili automobile, odnosno jedan otvoreni deo mita i korupcije i sve to je nešto što iritira ovaj narod. Prosto narod ne može da gleda Aleksandra Vulina koji se konstantno bogati, konstantno se bahati, a pojma nema ni o čemu što radi. A menja ministarske fotelje, menja malte ne kao patike. Njemu je to neka najnormalnija stvar da pređe iz jednog ministarstva u drugo ministarstvo i da misli da je on najbolji u svakom ministarstvu. I sve je to ono što bode u oči narod i mislim da zato ne samo da opozicija, nego i generalno ljudi ne vole Aleksandra Vulina. Niko ne bi glasio za Vulina, nego svi glasio za Vučića. I to je problem. To znači da Vučića ljudi vole? Pa, nažalost, očigledno postoji veliki broj ljudi koji voli Vučića. Mi sa time moramo da se pomirimo, ali postoji također veliki deo ljudi koji ne voli Vučića, ali glasa za Vučića jer je ucenjen poslom, ne samo svojim poslom, nego poslom i svoje porodice, svoje dece i tako dalje. Pogotovo u manjim mestima, nama u Beogradu koliko toliko slobodnija zona, pa možemo da se bavimo politikom bez preteranog straha, mada uvijek taj strah postoji da će neko na poslu doći i reći aha, vi ste u opoziciji, molimo vas da nam ne pravite problema, doći će nam inspekcija. Naravno, ako ste neki aktivista, ako ste malo aktivniji. Pa naravno, ali čak i da nismo, Srpska napredna stranka kontroliše i službe bezbednosti i oni vrlo dobro znaju svakoga ko se bavi politikom opoziciji, jer oni znaju da je to njima pretnja da padnu sa vlasti, a kada padnu sa vlasti onda nema više pljačke, nema bogaćenja, nema tog statusa, nema kola sa zatvorenim staklama, šoferima i tako dalje. Sve njihove privilegije će tada nestati i oni se toga jako boje i zbog toga moraju da prate svakog čoveka koji se bavi politikom u Srbiji, a ni na njihovoj strani. Dakle, ili će da ga kupe, ili će da ga ucene, ili će ga šikanirati, prosto primorati da se preda i da obustavi svoju borbu i da Srpska napredna stranka može i dalje da pravi svoje dilove i da pljačka uze. Mi pred svake izbore slušamo priču opozicije o džipovima, zatamljenim staklima, batinašima. To su reči onih lidera koji evo i dolaze u ovu emisiju pa pričaju o tome. Iznova se to prema njihovim rečima dešava, ali nikakvog pomaka nema da se to zaustavi. Hoće li se u nekom narednom periodu ovim potraživanjem fer izbornih uslova možda nešto promeniti? Ali zaista očekujete neki pomak? Nama je obaveza da se mi borimo za bolje izborne uslove. Onda će narod reći, aha, ovi učestvuju sa njima, oni su isti, oni su pristali na ovakve uslove. Međutim, realnost je sasvim drugačija. Mi prosto nemamo izbora, osim da izađemo na izbor i da pokažemo da smo dovoljno jaki, da možemo da
se suprotstavimo Srpskoj naprednoj stranci. Međutim, svi naši zahtevi, sve naše molbe, sve što se dešava, da kažemo, tim nekim mirnim i legalnim putem, nikada neće dobiti u Srpskoj naprednoj stranci neku uvo koje će to saslušati i reći, aha, ove ljudi su pravo, hajde da nešto izmenimo. To se sigurno neće desiti. Dakle, jedino što mi možemo jeste da izvršimo pritisak, što jači pritisak, što snažniji pritisak, koji će onda Srpsku naprednu stranku primorati da prestane da radi to što radi. A vrlo dobro znamo kako se izbori dešavaju u Srbiji, pogotovo u manjim mestima, na lokalima gde su stalno, to je Zelja i ta cela njihova ekipa batinaša, svaki grad ima svog batinaša, bilo je skoro u Pančevu kad je upucano ni dečko MMA borac, on je bio batinaš Srpske napredne stranke. Dakle, to su veze između kriminala i politike, između kriminalnih organizacija i najkriminalnije organizacije Srpske napredne stranke. Ja postavljamo neko vreme u nekoj bliskoj prošlosti da nije bilo te spone između kriminala i politike. Mislim da je to nekako veza koja nije samo u Srbiji. Međutim, kod nas u Srbiji je to dostigla nekako najotvoreniji, najbezočniji prizor, izraz. Dakle, oni više to ni ne skrivaju. Ti ljudi otvoreno se predstavljaju kao članovi Srpske napredne stranke. Između ostalog i Kristijan Golubović je podržao Srpsku naprednu stranku. Dakle, oni nemaju čak ni to da se ograde i da kažu, aha, ovaj čovjek nas podržava, ne, hvala, ne treba na ovakva podrška. Znaš, bolje nemoj da nas podržavaš, ne trebaju nam kriminalci koji će nas podržavati. Dakle, oni su to sasvim transparentno otvorili, svako to može da vidi, ali sa druge strane razmišljaju, nama su ti ljudi korisni. Mi sa njima pravimo razne dilove, mi se bogatimo tako, ni kontrolišemo izbore, pobeđujemo na izborima, zahvaljujući tim ljudima, pogotovo u manjim mestima. Kada imamo slučajeve da se prebijaju, da se otimaju ljudi, da im se kuca na vrata, da im se govori da se znaju gde žive, gde im deca rade, gde im deca čak idu u školi, to se dešavalo. Dakle, sve te stvari koje su totalno nemoralne, totalno neetične, koje ne smiju da budu u politici, one se sve dešavaju. Jer oni znaju da je to njima korisno, to je efikasno, to je njima najefikasniji način kada nemaju neku pravu politiku. Znači, njihova politika se suštinski svodi s jedne strane na laž i manipulaciju, s druge strane na kontrolu i pritisak, to je upotrebu fizičke sile. I to je njihova politika. Sem toga, mislim da će polako ljudi shvatiti da ne postoji ništa. Koliko je to polako? Koji je to proces? Koji je to vremenski period? Pa teško je to... Od ovog momenta do tog nekog... To je teško uvek odrediti. Pa znam. To je teško uvek proceniti kada će se desiti, ali nesumnjivo će se desiti. Jer ako je nešto prazno i ako je stalno lažno, ne može stalno i stalno iznova i iznova da se predstavlja kao nešto što istinito. Zato ono puno ničega mora pući. Da. Znači to je balon koji se polako, polako, polako puni i na kraju će morati da pukne. Jer prosto to je neko i da kažemo i pravilo, ne možete vi lagati iznova i iznova, a da narod stalno i stalno veruje. Dakle, možete verovati neko vreme, ali da verujete konstantno u malte ne jedne te istu laž, da je stalno sve bolje i bolje, da je zapravo suprotnost u realnosti, da je sve gore ili gore, ili je isto. Dakle, ljudi kažu ili isto mi je kao i pre 5 godina, ili kažu još mi je gore kao pre 5 godina. Pa onda kažu još, možda mi je isto što se tiče materijalnog stanja, ali evo dete mi ode u Nemačku. Jer sve više se mladih iseljava iz ove zemlje. I to je ogroman problem. A Srpska napredna stranka nema nameru da reši to. I zato smo mi protiv Srpske napredne stranke. Zato što znamo da njih ne interesuje pitanje koje se tiču običnog čoveka. Dakle, Aleksandra Vučića, Zoranu Mihajlović, Sinišu Malog, prosto ne interesuje pitanje odlaska njihove dece, jer oni svoju decu i hoće da školu u inostranstvu. Ja sam mislila da njih sve interesuje, da se za sve pitaju. Oni se tako predstavljaju. A to nije tako? Pa naravno da nije tako. To možemo i da vidimo, jer šta su oni uradili? Koja je to politička stvar, koji je to politički potez koji su oni povukli da oni to promene? Hoćete mi reći da za 6,5 godina oni nisu imali pozitivan politički potez? To je prosto nemoguće. Gotovo ni jedan. Evo ja ne znam, ako vi znate koji je potez, da ga prokomentarišemo odmah. Sad ja na vašem mestu možda bih odgovorila, da. Nema ni jednog. Po mom mišljenju nema ni jednog. Dakle, oni samo menjaju najgore ljude koji pojma nemaju šta rade. Dakle, to su ljudi koji, em što su kriminalnih i prošlosti, em su i puni neznanja. Dakle, to su ljudi koji najčešće rade poslove za koje nemaju nikakvo preznanje, nemaju nikakvo školovanje. Vidimo da oni svoje doktorate nameštaju, izmišljaju, kupuju ih, prodaju ih. Dakle, to je sve za njih trgovina. Za njih je sve tržište i sve može novcem da se kupi i novac je rešenje za sve. Ali, naravno, rešenje za njih, ne za običan narod. Narodu se novac, što se kaže, izvlači iz džepova. Pa se penzije oduzmu, pa se onda kao nešto povećaju. A umeđu vremenu inflacija i cene sve skaču po 2-3%, 2-3%, i onda oni kažu, evo, sad su mi povećali. Ali troškovi života sve veći. Lekovi sve skuplji, hrana sve skuplja, voda čak sve skuplja, a onda oni kažu, evo, malo smo vam povećali plate.
Gorivo, putarine. Gorivo posebna stvar, dakle mi imamo najskuplje gorivo u regionu, a da ne kažemo da možda i na celome svetu smo možda u zemljama koje su najskuplje, to je pre svega zbog akciza, to ljudi treba da shvate. Dakle, akcize su posebne, da kažem, posebna porezna politika kojom država prikuplja svoj višak novca da bi napunila budžet. Odnosno, pošto oni se stalno hvale tim suficitom u budžetu, taj suficit u budžetu je narod Srbije omogućio, a ne Aleksandar Vučić. Narod Srbije koji plaća velike akcize na benzin pre svega, na gorivo, na cigarete i slične stvari koje znamo da narod koristi, time se puni budžet. Ne puni se budžet pametnim potezima naših ministara financije, ministara privrede, poljoprivrede i trgovine, jer to... Ma, mislim, to više niko ni ne veruje u te ljude. Niko ih ni ne služi. Ja, postoji neki naš ministar koji časno i pošteno obavlja svoj posao? On čak i da počne da časno i pošteno obavlja svoj posao, njega će vjerojatno u nekom trenutku da izbaci. Naravno to koga podrži, recimo, Dragan Đilas, kao što je bila situacija sa ministrom kulture. To je već neprihvatljivo. Onda oni kažu, čiji si ti mali u suštini, da li si ti sa naše strane ili te podržavaju ovi iz opozicije, pa si, ne znam, sada u nekom trenutku odlučio da pređeš na suprotnu stranu, ali mislim da mi ako podržimo u jednoj situaciji nekog ministra, to je samo zato što tada prepoznamo da on uradio nešto korisno. On se tada suprotstavio televiziji Pink i reality program. Mi smo to prepoznali kao nešto što je pozitivna stvar i podržali. Ali suštinski gledano, svako ko je bio ministar u ovoj vladi neće nikada biti ministar ni u jednoj vladi koji bude opozicija u ovom trenutnom izrazu ikada oblikovala. Dakle, ti ljudi koji su danas ministri mogu da zaborave da će ikada preći na drugu stranu. Mi možemo da ih podržimo u ovako nekim retkim, ali da kažemo ipak zanimljivim pozitivnim nastupima, ali generalno nema tu nikakve šanse da oni ikada budu ponovo ministri. Da, evo, kada već govorite o tom preletanju, priča sa naslovne strane dnevnog lista Danas, Jedinstvena Srbija u Nišu bez odbornika, a DSS i bez članova, više od 45% preletača na lokalu prišlo Srpskoj naprednoj stranci. Kako to komentarišete? Pa, neobično. Ne, to mi je sasvim normalna stvar i to se dešavalo u Srbiji posljednjih 6 godina, u ko zna koliko različitih slučajeva. I tu je stvar vrlo jasna. To su najčešće ljudi koji su u politici ne zbog politike, nego zbog ličnih interesa. Dakle, oni dogod su mislili da Demokratska stranka Srbije ima veze sa Srpskom naprednom strankom i dok ima u lokalu zajedničku vlast, dakle zajedničku koaliciju u lokalu i oni mogu dakle da svoju korist, svoje tendere i slične stvari da raspisuju među sobom. Tad je bilo u redu biti u Demokratskoj stranci ili u Jedinstvu Srbije i tako dalje. E, onog trenutka kada su vidjeli da postoje problemi, da ta stranka neće da sarađuje sa Srpskom naprednom strankom, onda su oni odlučili da naravno prelete u Srpsku naprednu stranku. Oni su sve vreme i bili zapravo u Srpskoj naprednoj stranci. To su sve stranke koje manje više, ako ne funkcionišu kao potpuni sateliti tipa Vulina koju smo ranije pomenuli, on je potpuni satelit Srpske napredne stranke, onda postoji tako neke partije koji su delimični sateliti, odnosno neki odbori, ako ne cela stranka, onda lokalni odbor je veoma blizak sa naprednjacima i konstantno šure sa njima, konstantno u dogovoru sa njima i onog trenutka kada se taj dogovor stavi pod znak pitanja, oni naravno napuštaju taj brod i prelaze tamo gde zapravo jesu i gde pripadaju. Gde je većina, gde je vlast, gde je novac, gde su sve te lepe privilegije, svetlucave stvari i sl. Posle ćemo o svetlucavom Beogradu, a sada da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav za vas i vašeg gosta. Ovde zovem iz Užica. Ja sam do sad se par puta javljao i sve sam rekao. Samo jedno pitanje, pošto sam ja naklonjeni desnici nego levici, ali dosta se slažem i sa stavom levice. Imaju oni dosta dobrih, što kaže, poteza i sve. Samo me zanima jedna stvar. Ja sam naklonjen zato da idemo prema Rusiji. Gospodina iz levice pitam. Da li on ko ovi pojedinci iz opozicije i vlasti po svaku cenu za ulazak u Evropsku uniju, pa taman, a mi znamo da ne može da suđe u Evropsku uniju, se ne prizna Kosovo. Nemoj da se lažemo više. To Vučića, to on to kuva, a i Savez za Srbiju, koliko ja vidim, ogromna većina ste iz ulazak u Evropu po svaku cenu. A vi znate da se ulazi u Evropu samo priznanjem Kosova. Da vas ne dali mnogo, da li ste vi iz ulazak po svaku cenu, pa taman i Kosovo se dalo. A to je ipak kolega naša. Pozdrav, prijatno živjeti. Hvala na dobrom pitanju. Da, zaista hvala na pitanju. Dobro je da se ovakve pitanja postavljaju i da može da se čuje odgovor. Ne, mi nismo po svaku cenu za ulazak u Europsku uniju. Dakle, ako je pitanje da se Kosovo preda da bi se ušao u Europsku uniju, onda je bukvalno sljedeće pitanje, ajde predajte nam sve što imate, jer eto, toliko vam je bitno da budete deo Europske unije. Mi mislimo da smo pre svega mi evropska država, bez obzira da li smo u Europskoj uniji ili nismo. Dakle, ne moramo mi biti
evropska država jedino ako smo Evropske unije. Dakle, ako oni misle da će pritiscima i ucenama moći opoziciju da, da tako kažemo, da privole na njihovu stranu, onda se tu varaju. Nama je mnogo bitnije kako ćemo mi da napravimo politiku za naš narod, a ne kako ćemo mi da se dodvoravamo zapadnim zvaničicima, jer to već radi Aleksandar Vučić. Dakle, on je taj čovjek koji je spreman očigledno da da Kosovo. Ali se pripisuje vama, Savezu za Srbiju, tačnije. Da, pa Savez za Srbiju pre svega u 30 tačaka i programa ima jednu tačku koja kaže da će se svako pitanje Kosova i Metohije rešavati prema rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Prema toj rezoluciji se smatra da je Kosovo deo Republike Srbije. Dakle, mi držimo toga veoma čvrsto. Dakle, to smo u programu rekli. Mi kad bismo to izneverili, bili bismo isti kao vlast. Ne bismo se nikako razlikovali. Dakle, mi moramo da budemo svesni da, da može da se desi taj slučaj da oni nama traže Kosovo. Ali to ne znači da ćemo mi opet ići u konflikt oružani sa Zapadom i sličnim stvarima. Prosto treba tražiti te pregovaračke neke modalitete i modele kako da se u toj situaciji odnosimo prema onima koji nam uzima ono što je naše. Kad ste već pomenuli pregovaranje, Kosovo, a vi ste predstavljate Levicu Srbije, nekako čini se da i dan danas, evo nakon toliko godina, gospodin Borko Stefanović dovodi se u neki negativan kontekst kada pomenemo Kosovo i Metohiju. Borkovi sporazumi, Borko je potpisao. Da. To se jedino dovodi sa strane vlasti i medija koji su pod kontrolom vlasti. Dakle, mi kad god odemo na Kosovo, ljudi koji su tada mislili da je Borko bio spreman da izdali šta god, samo dolaze i pruže mu ruku i kažu mu svaka čast kako si ti pregovarao, to je bilo mnogo bolje i voljeli bismo da se ponovo tako pregovara. Jer oni znaju, to jest ljudi koji žive na Kosovo, znaju. Ovi ljudi koji žive u ostatku Srbije ne znaju baš najbolje šta se dešava na Kosovo. Ali sve to što se prebacuje Borku da je on sproveo, zapravo sprovode Marko Đurić, Ana Brnabić i Aleksandar Vučić. Dakle, oni su ti koji su ukinuli i policiju i sudstvo na severu Kosova, koji su uveli tablice, koji se stalno dogovaraju, koji su sa Ramušem Haradinajem napravili vladu. Dakle, Borko Stefanović nikada nije pregovarao sa Ramušem Haradinajem ili tačnije o pravljenju zajedničke vlade. Dakle, Srpska lista, to znamo svi šta je, to je Srpska napredna stranka koja deluje na prostoru Kosova i Metohije, je formirala vladu sa ratnim zločincom koji je osvedočeno ubijao civile Srba na Kosovu. I oni nemaju nikakav problem sa tim. Ali zato imaju morale, imaju etike da nama nešto prebacuju i da izmišljaju kako smo mi ili neko naš pre toga izdao. Pa šta vam treba za veću izdaju nego sa Ramušem Haradinajem da napravite vladu? Šta je veći izdaj od toga? I oni i dalje nemaju ni toliko obraza nego opet vraćaju nazad. Šta je nekada bio? Pa evo imate 6 godina, što niste nešto uradili? Što nešto niste uradili? Nego ništa niste uradili. Čak je umeđu vremenu ubijen i Oliver Ivanović. Čak se i to desilo. Za vreme Borka Stefanović je pregovarao, nijedan srpski političar dole nije bio ugrožen. Nijedan. Ni od strane Albanaca, ni od strane domaćih političara i kriminalaca. A umeđu vremenu su oni i instruisali svoje ljudi iz Srpske liste da kaže kako će liderima Saveza Srbije da dolaze u stanove, da ih traže tamo i ne znam nja šta. To je bilo pre par meseci kada je pisma su gradonačelnici srpskih opština slali i pretili. Tako da se i to čak dešava. Oni hoće da naprave jedan sveopšti narodni konflikt, da ceo narod okrenu protiv opozicije i da na taj način održavaju stalno sebe kao neke čiste i pametne i najbolje. Da li uspevaju u tome, obzirom na to da evo i ovih dana u medijima možemo videti optužbe na račun gospodina Vuka Jeremića, s tim da optužbe koje mu upućuju ljudi stoje ipak imenom i prezimenom. Javio se čovjek iz Kragujevca, tako? Dakle, nije neimenovani izvor, iako za neke priče jesu ti neimenovani izvori. Da li na taj način može da se utiče na građane? Da li može da im se ogadi politika, obzirom na to da je možda i upravo i to cilj? Pa sigurno da može. Mislim, oni zato to i rade, zato što znaju da može. Dakle, to su tabloidi koji su najčitanije novine u ovoj zemlji, nažalost najčitanije novine u ovoj zemlji, i kada vi imate na svakih 5-6 dana na naslovnoj strani kako je neki, ili svakog dana čak, onda čak i normalni ljudi stave prst na čelo pa kažu možda je ovo istina. Znači, čak i oni koji su možda najsigurniji u svoje stavove, najuvereniji, onda kažu pa možda ovdje ima nečega, pogotovo kad se stavi, ne znam, i ime nečije i slične stvari. Tako da su to veoma opasne stvari i oni vrlo dobro znaju šta rade i vrlo dobro znaju koliko i lažu na taj način i na taj način prave negativnu sliku o
svojim političkim protivnicima. Dakle, mi nikad nećemo videti na naslovnoj strani tabloida nešto o bilo kom članu Srpske napredne stranke. Znači, ne mora čak ni da bude Vučić, može neko da bude ispod, neka bude Siniša Mali. Nikada se Siniša Mali nije pojavio na Informeru, a znamo koliko je imao svojih afera. Dakle, kad je bio Beograd na vodi i fantomke i slično, sve što znamo šta se desilo, tada to u Kuriru nije moglo da se pročita u Informeru. To nije bila tema, tada nije bilo bitno staviti na naslovnu stranu i reći ili čak Nebojšu Stefanoviću da mu otac trguje oružje na svetskom nivou. To bi bilo i u drugim novinama. Kako bude nije? U drugim novinama koji su sa manjim tiražima, ali ovdje je pitanje ovih tablida koji su najtiražnije novine koji možda, nažalost, najviše utiču na stvaranje mišljenja kod običnih građana. Pogotovo što znamo da su to najjeftinije novine. Dakle, to je novina koja se finansira od strane države, oni dobijaju, to treba isto naroda zna. Jel postoje dokazi za to? Naravno, naravno, to su čak i javne stvari, oni to ne prikrivaju, ali neće nigde da kažu. Ali država najviše novca daje Informeru, televiziji Pinku i čak i ne traži poreza se plaća i tako dalje. Dobro, da li u vreme kada je Demokratska stranka bila na vlasti postoje neki list koji je finansirala upravo ta stranka? Ja mislim da nije. Ja mislim da nije. Jeste li sigurni? Nisam 100% siguran, ali u svakom slučaju u ovakoj meri, u ovakvom obliku nikada nije bilo. Dakle, tada se vrlo dobro sećam, s obzirom da nisam ni podržavao tada ni Demokratsku stranku, ni tadašnju vlast, ali se vrlo dobro sećam da je mnogo bila otvorenija zapravo slik. Sećamo se tada radikala da su stalno bili na televiziji, da su stalno bili neki TV dueli, da su mi sve gledali, a sada toga nema. To i sada su radikali na televiziji. Da, radikali sada dođu pa malo razgovaraju, ponekad to češće šeše zapravo, ali znamo da ne postoji ni jedan TV duel, da Aleksandar Vučić za svih 6 godina ni jednom nije skupio hrabrosti da izađe, ako ne u ovoj, da kažemo, nekim ovako običnim situacijama, onda barem u izbornoj kampanji. Dakle, kao glavni kandidat. Pa on misli da nema potrebe zato što se plaši ishoda takvog duela. Zato što zna da čim sa druge strane bude stajao neko i kada bude neko gledao i slušao sva ta pitanja, onda će Vučiću biti veoma nezgodno da na njih odgovara i da se izbori sa tim. Neće mu biti sve jedno, pogotovo što će to biti velika gledanost. On može da dovede nameštene sagovornike poput Nataše Kandić, Sonje Biserko ili Milićke i da onda tu on glumi neku demokratiju, razmenu mišljenja. To je presmešno, mislim, to stvarno. Mislim, čak više to ni on ne radi, verovatno je shvatio da mu to nije potrebno, pa onda ode sam i onda sam drži monologije. Kaže, ima mnogo bitna državna posla, onda ode na Pink i sat i po vremena priča nešto što je već pričao 1000 puta prethodnih dana. Toliko je ova zemlja izgleda jedan sjajan sistem koji sjajno funkcioniše, da on to može sat vremena da sedi na televiziji i da priča nešto. Dobro, imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ovde je Vera. Kažite, Vesna. Samo sam htela da kažem jednu konstataciju. Ajde. Sve što pišu novine, ja do duše slabo čitam novine, ne interesuje me, ovo je sve bljuvotine, za mene su, što ovi pišu, ali mogu da kažem, napad je najbolja odbrana. Oni što lažu za Jeremića, za Đilaca, za Tadića, za sve te u Savez Srbije, oni na taj način kao bajagi sebi dižu rejting. Ali verujte, narodu će se ogaditi i to sve. Ne traje ništa večno. Čak što više. Ja tog gospodina predsjednika ne mogu da ga gledam, uopšte očima da ga vidim. Jednostavno. Svi kažu da prethodne vlasti nisu bile dobre. Ali ova vlast je... Oni su svi mala deca za ovu vlast. Ovo je laža do sedan i nazad. Dobro, ali imate neko pitanje, gospođo? Imam. Kažite. Kad će da se podigne neki bunt u ovu Srbiju? Da se stane jednom na put i nemaštini i svemu ovome što se dešava u Srbiji? To mi interesuje. Dobro, dakle se javljate, što mi kažete? Okolina Doljevac, ne sam da se ja prijavim, zato što mi muž radi i ću... Dobro. Da ne izrazim se ko što ne treba. Znam, dobro, dobro. Hvala što ste se javili, hvala. Ovdje imamo situaciju gde u tonu možemo da prepoznamo jednu vrstu panike zbog, kako je žena rekla, nemaštine i lošeg života. Sa druge strane imamo i konkretan slučaj gde nije poželjno reći odakle se javljate zato što imate nekog člana porodice koji radi verovatno. To je ono što smo pričali, sve se slažem sa gospođom što je rekla, kao i sa prethodnim
čovekom iz Užica što se javio. Dakle, vidimo da narod zna. Dakle, narod priča isto što ja pričam. Ne pričam ja ovde neke gluposti koje nemaju nikakve veze sa mozgom. Dobro, možda se javi neko ko podržava Srpsku naprednu stranku. Pa neka i sa njima bih volio da se ispričam, da vidimo šta oni to mogu da kažu. A ne mogu da kažu ništa, vrlo dobro znam. Pričao sam sa mnogima, ne mogu da kažu ništa. Ali, gospođa što je pitala, mislim, to je ono što i nas sve zanima, kada će se dići neki bunt. Danas je Srbija okovana strahom i to je jedan ogroman problem. Što je nemaština veće, što je siromaštvo veće, to je teže narodu da se buni. Dakle, narod kada ima svoju platu od 20 do 25 hiljada, oni predstavljaju da je prosječna plata 40 hiljada, 45, 50, pa dižu da će biti 500 eura, to su sve obične laži i gluposti i to imaju, da kažemo, to je pola plate nekog manjeg člana Srpske napredne stranke. Dakle, oni su ti koji imaju visoke plate. Ali ostali deo naroda, to prosto znamo da je 25 do 30 hiljada neka prosečna plata. I onda u takvoj situaciji čovek nije svestan da kaže nemam šta da izgubim sem svojih okova, nego razmišlja ako izgubim ovih 30 hiljada dinara, sledećeg meseca neću moći da kupim ni deci čokoladu, verovatno ni sebi hranu, neću moći da kupim lekove. I onda je tu taj pritisak nekog običnog života veoma veliki da bi čoveka isterao da se pobuni na ulicu. Naš obavez i naš posao je da radimo na tome, da zapravo ovi ljudi koji znaju koliko se teško živi mogu da dođu do svoje reči, do svog glasa, da se suprotstave vlasti, da pokažu otpor, da pokažu bunt, da kažu da u ovoj zemlji postoji još normalnih ljudi koji razmišljaju, koji imaju viziju kako ova Srbija može bolja da bude. Naš obavez je da se takvi ljudi čuju, da takvi ljudi budu zapravo lideri ove zemlje, da oni ovu zemlju guraju napred, a ne da ovi što su sada na vlasti ovu zemlju vuku unazad. To je neka naša obaveza i mi smo na tom zadatku da to sprovedemo. Ne znam šta bi drugo rekao gospođe, ali svaka čast što je uopšte i neko ko se javi ovako u emisiju, sme da kaže tako nešto. Jasno. Dobro jutro. Dobro jutro. Želim Predrag Batinić pored telefona, srdačno pozdrav vama, vaše televizije, vašim gledalcima. Hvala. U programu. U programu ste, izvolite. Hvala vam najlepše. Pitanje za gospodina Aleksandre. Predrag Batinić pored telefona, dakle. Dobro. Volio bi mi objasniti otprilike, osim saradnje sa Savezom za Srbiju, što je sasvim razumljivo, to je prirodno stanje, koja je ideja Levice Srbije o saradnji sa društvenim pokretima? Niz ih je, Bogu hvala. Dobro. Zaštitimo reke, zatim nasip na Savi, niz ih imamo. Saradnja sa pokretima je logičan proces Levice Srbije, ja očekujem da tu Levica Srbije pokaže svoj maksimum. Hvala puno. Hvala vam što ste javili. Moje zadovoljstvo. Izvolite, Aleksandre. Da, pa mi sad trenutno imamo saradnju kroz Savez za Srbiju, dakle to se zove konferencija Saveza za Srbiju, tu ulaze razni pokreti, odnosno lokalni pokreti, društveni pokreti koji funkcionišu na lokalu. I naša saradnja se trenutno, mislim da je više od 20 različitih organizacija ušlo u Savez za Srbiju. To najčešće prođe nezapaženo jer, kao što znamo, da se režimski mediji se plaše svakog ukrupnjavanja opozicije. Kada čuju da se tako veliki broj organizacija pridružuje Savezu za Srbiju, onda oni naravno to žele da stave po strani. Dakle, mi se trudimo da uvek podržimo ljude koji imaju svoje, da kažemo, pravedne zahteve. Kao što se dešava sad oko ovih hidroelektrana, gde vidimo da te hidroelektrane narušavaju naše reke. Oni potpuno čak i sušuju. Skoro sam vidio da je kod Despotovca, to je Resavica, ako se ne varam, da je ta reka skoro skroz nestala. Dakle, to je jedno ozbiljno ugrožavanje životne sredine i mi se trudimo da uvek podržavamo takve pokret. Mislimo da je to pozitivna stvar. Da, rekli ste, uglavnom ukrupnjavanje opozicije prođe nezapaženo kada govorimo o pokretima, osim u slučaju kada je Savez za Srbiju pristupio pokret za bezbednu Srbiju. Tako je, tu su oni naravno iskoristili Lepomira Bakića da predstave kao, ne znam, da ima Đilas dogovor sa njim da on bude šef BIA i ne znam, nekakve gluposti. Kao da smo mi sada ovi što rade kao Vučić, što je Gašića postavio za šefa BIA. Mislim, to su takve nebuloze da je to smešno. Mislim, Lepomir Bakić nije čak ni predsednik te organizacije. On je samo član te organizacije kao bivši pripadnik snaga policije. Dakle, on je samo jedan običan tamo član. A oni su sad njega predstavili kao nekog čoveka koji će doći na čelo BIA, jer naravno, ne znam, on je bio u reality, mi je koji je bio protiv reality, ali nema veze. Bitno da se napravi neka veza, se stavi to i
A inače, tog dana ušlo još desetak organizacija. Oni su sve te organizacije stavili po strani, nisu ništa pomenuli, nego samo evo Lepomir Bakić je ušao u Savez za Srbiju, slika, ne znam, sa Đilasom, sa Vukom, sa Borkom, šta već, i onda evo, to je katastrofa za Srbiju. Kada govorite već o fotografijama, ono što se moglo čuti nakon svega onoga što se dogodilo nama kao državi u Parizu jeste, eto, slikao se Putin sa Tačijem, ali i Borko Stefanović se svojevremeno slikao sa Tačijem. To su slike koje su nužne u određenim situacijama kada ste vi zvaničnici dve strane koje pregovaraju. Ako Hašim Tači pregovara kao predsednik prištinske vlasti, a mi pregovaramo kao predsednici beogradske vlasti, dakle to je opet nešto što je na zvaničnom nivou i tu mora da bude neka slika. Znači, ako smo mi za dijalog, a mi jesmo za dijalog jer nismo za oružani sukob, ne mislimo da će oružani sukob u ovom trenutku ikako moći da reši pitanje Kosova. On samo može dodatno da razbukta razne strasti na Balkanu i da poveže jedno bure baruta i da opet nastane katastrofa. U tom slučaju morate da pregovarate sa tim ljudima. Ali i to što se neko slikao, to je ako se Borko slikao sa Tačijem, to ne znači da je Borko ikada sa Ramušem Haradinajem pravio vlast. To je ta razlika. Nije bitno slikati se, nego sa kim pravite vlast i u tim dogovorima da li ste vi oni koji će da budu pametniji i bolji ili ste vi u tim dogovorima oni koji ćete da kažete hajde mi da povežemo ove kriminalne veze na Kosovo, a vrlo dobro znamo da srpske kriminalne organizacije vrlo dobro sarađuju s albanskim kriminalnim organizacijama i da ne postoje sukob između njih na Kosovo. Jer znamo da se švercuju cigarete, se švercuje benzin, da se građevinske i dozvole i sve i svašta izdaje na Kosovo i da su to bukvalno firme za pranje novca. I onda se oko toga radi. Znači, niko neće nikada moći da nađe Borka u bilo kakvom dogovoru sa kriminalcima, a mi vrlo dobro znamo da su ljudi sa srpske liste veoma, veoma često sa različitim kriminalcima u najbližoj okolini. Ako ne, čak i članstvo da je srpske liste kriminalnog porekla. I to je ta razlika. E sad još ono što se tiče celog tog dešavanja u Parizu, mi iz Saveza za Srbiju nikad ne bismo otišli u Pariz prema ovakvim uslovima. Oni su vrlo dobro znali kakav je protokol i morali su da budu obavešteni unapred gde će ko sedeti, gde će s kim sedeti, koliko će vremena trajati, šta će se raditi itd. Cela ta priča je inače veoma, veoma, po mom mišljenju, katastrofalna i negativna, s obzirom da je to jedna vrsta, da kažemo, fabrikovanja nove istorije. Dakle, tu smo sada dobili kao dan primirja Prvi svjetski rat, a zapravo se ništa o tome nije ni govorilo. Zapravo je cela suština bila da se tu slikaju Makron i Merkelova, kako se šetaju ispred Elisejske palate ili gde su bili, uhvaćeni jedan drugu za ruku, gde se tu vidi neko veliko pomirenje sada Nemaca i Francuza kao kontrateža Trumpu. Dakle, Trump sedi negde tamo, a njih dvoje se šetka. Srbija je u takvoj situaciji potpuno nebitna, potpuno nevažna i njene zasluge u Prvom svjetskom ratu više niko ne ceni. Nažalost, to je jedna gruba, brutalna istina, ali nikoga od današnjih zvaničnika nije briga što je nas 1.300.000 poginulo u Prvom svjetskom ratu, nije briga što je prva saveznička pobjeda bila CR Drina Kolubara, to uopšte nije važno, nije bitno ni probijanje Solunskog fronta, zato što su oni ljudi koji ne veruju u istoriju, kao što isto naši zvaničnici ne veruju u istoriju. S tog razloga su im mogli da odu na to zasedanje u Parizu, jer njima nije važna istorija, nego kako će oni sada da ostanu dobrim odnosima sa Zapadom, jer znaju da ih Zapad drži na vlast. Kada bi Zapad prestao da podržava današnju vlast bi se vratno srušila u narednih pola godine ili godinu dana. To je brutalna istina. To je i gomila ljudi koja govori, ne znam, bio sam 5. oktobra, razočarao sam se i tako dalje, isto kao nisam verovao da može Milošević da padne. Čim je Milošević izgubio podršku Zapada, Milošević je mogao da padne unutra. Isto će se desiti i sa trenutnom vlašću, s tim što je trenutna vlast možda čak i ugroženija. Tako da možda bi trebalo na vreme da pobegnu, kao što je Gruevski pobegao pre neki dan iz Makedonije, možda bi oni trebali na vreme da pobegnu, da im se ne desi neki novi 5. oktobar, će se desiti tada i 6. oktobar, desit će se lustracija i bit će pohapšen. Neće niko biti u bezbednosti, neće niko kao što Ivica Dačić moći da padne sa vlasti nekoliko godina pa da se vrati. Dakle, bolje im je da beže u tom slučaju, ali generalno što se tiče dok je to Zapad na njihovoj strani, oni će se držati. Ono što je interesantno, evo vi sve vreme pominjete Zapad je na njihovoj strani, Zapad ih drži na vlasti, a kada se pomene Savez za Srbiju, isto je slična priča uperena ka vama. Zapad, evrofanatici. Pa to je njihov pokušaj. Čak smo čuli pre neki dan Marko Parezanović, mislim da se zove, to je član Srpske napredne stranke koji je samo svojim članstvom zaslužio da bude i pripadnik BIA. On je na jednoj konferenciji bezbednosnoj izgovorio kako su najveće pretnje po mir i stabilnost ovoj zemlji opozicija i novinari.
To su njegove reči. Dakle, novinari opozicije najviše ugrožavaju mir i stabilnost ove zemlje i oni su manje više državni i narodni neprijatelji. Prema njegovim rečima, vi i ja danas... Mi smo narodni neprijatelji koji ugrožavaju mir i stabilnost, oni su verovatno ti faktori stabilnosti. I tako da su oni onako podlije počeli da prave tu sliku kako smo mi ti koji će, ne znam, nja šta da urade, ali to je potpuno besmisleno. Ako smo mi ti, zašto se oni slikaju sa Sorošem i sa Sorošem sinom, zašto se slikaju stalno sa Merkelovom, zašto najavljuju taj Makronov dolazak u Beograd? Slika je jedno, a saradnja je drugo. Ali šta oni rade nego sarađuju kao državni zvaničici? Nije Soroš došao ovde da se slika sa Vučićem, baš ga briga za Vučića, kao što i mene baš briga da se slikam sa Aleksandrom Vučićem. Ne treba mi ta slika kao ni tom Sorošu. Taj Soroš je došao ovde sa njim da napravi neki deal i to je potpuno jasno. Zato se i on slikao i zato je bio kod njega u predsjedničkoj palati, nije bio kod njega kući. Dakle, to je bio zvaničan državni događaj gde su oni ko zna šta dogovorili. I to je jedina istina. Druge istine nema. Dobro, evo kada ste pomenuli da će nakon promene vlasti svi oni koji su se ogrešili o zakon biti uhapšeni, nekako se nameće pitanje opšteg stanja u državi po tom osnovu. Mnogo je nerešenih ubistava. 31, čini mi se, profesionalno. To je čak mafijaško, a koliko je još nerešenih običnih ubistava, verovatno je veća cifra. Pa to je to. I onda oni kažu, evo vidite, mir i stabilnost mi garantujemo, a mi iz opozicije rušimo. Pa, mislim, gde je ta mir i stabilnost kada vidimo da je totalno ludilo u ovoj zemlji? Gde bukvalno čovjek više ne zna kad će neku u zgradi da poludi, da krene da puca kroz prozor. Bukvalno smo došli. A možemo za sve da krivimo Aleksandra Vučića? Da ne Aleksandra Vučić kriv zato što neko... Ne, daleko bilo da ćemo mi samo da krivimo Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je čovjek koji je preuzeo na sebe svu odgovornost. Dakle, za sve što se navodno dobro dešava u zemlji, on preuzima odgovornost na sebe. Evo, ja sam svojim trudom, ja sam svojim radom ovo omogućio. E pa okej, ako si sve dobro omogućio, onda ćeš i sve loše sada da preuzmiš na svoju odgovornost. Pa sve što loše što se dešava, isto kao tako i što se dobro dešava, preuzimaš na sebe. Jer ti si čovjek koji je najmoćniji čovjek u zemlji, ti si čovjek koji kontroliše apsolutno sve, i medije, i policiju, i vojsku, i tako dalje, i sudstvo. Dakle, onda si ti taj koji je odgovoran. Zašto nisi rešio te stvari? Rekao je, rešit ćemo ubistvo Olivera Ivanovića. Da li je rešio? Da li si išta znao o tome? Da li iko uopšte sada se seća te teme? Nažalost, da li se iko seća te teme? Možda se seća mali broj ljudi, ali veći broj ljudi je potpuno zaboravio jer je to gurnuto u 50. plan. 330 različitih vesti su među vremenu desilo, gomila svakodnevnih problema, ljudi nemaju vremena da razmišljaju, nemaju vremena da se pitaju šta je sa tim. Prosto takva je situacija, nažalost je užasna situacija, ali sve je to nama razlog da budemo još, da kažemo, tvrđi i radikalniji u našim namerama. To znači da oni moraju zaista da budu lustrirani. I to ne stvarno mi čak ni da čekamo zakon. Mnogi ljudi kažu mora da se uvede neki zakon. Ne, ja stvarno mislim da je pravda u srcu čoveka i da je u srcu naroda. I to je ono što će pravda, jedino na taj način pravda može ikada da dođe. Dakle, kada narod osjeti šta je pravda i pravda uzme u nekom smislu svoje ruke. Dakle, ne sada mi zakonski. Što mi zakonski da čekamo kada, na primjer, Aleksandar Vučić kaže u Turskoj bukvalno sa onim Turčinom dogovara maltene silovanje onih žena. Dakle, seksistički se ismeva tim ženama, kažemo ti si zaposlio sve žene, ti bi, nama ne treba zakon za to. Ti si čoveču uvredio 200, 300, 500 žena, pa šta drugo da ti radimo nego da te hapsimo? Kako drugačije je da napravimo pravdu nego da te uhapsimo? Kakav nam zakon treba? Zar svako ko ne osjeća pravdu, bare malo pravde ne osjeća u svom srcu, zar neće reći on treba za ovo da odgovara? A to je možda čak i mala stvar. Ko zna šta se on još izgovara što mi ne znamo? Ko zna šta se sve još dešava kada se Koperniku za 200 miliona evra kupi od strane Telekom? Dakle, državna firma Telekom kupuje Koperniku za 200 miliona evra. To je kao, ne znam, kad bih ja došao ovde vama i sad rekao, ja hoću da kupim vašu televiziju za 500 miliona evra i neko je kaže, aha, tu je sve normalno. Pa ne, nije tu ništa normalno, tu se dešava pljačka, tu se dešava pranje para. PKB prodaju za 100 miliona evra. PKB koji ima 40.000 hektara. I to u Beogradu. Dobro. I to manje vredi, duplo manje vredi od televizije Kopernikus koja je bukvalno privatna televizija Srpske napredne stranke. Dobro, ja sam gledala na jednoj nacionalnoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom objašnjenje zašto Kopernikus košta 200 miliona. To su to besmislene objašnjenja. Nema tu objašnjenja. Svako ko bare malo zna ekonomiju kaže da je to 300 puta precenjena vrednost televizije. Dobro, ali pravila se paralela između SBB-a i Kopernikusa. Pa i to nema, meni to nema nikakva smisla ni tu da se pravi, jer vrlo dobro znamo da je ovaj Kopernikus čije je televizija, po čijem kontrolom. Znači, televizija Kopernikus je televizija da Đukanović
Đuka, u narodu poznati kao Đuka Bizon, dakle, poslanik Srpske napredne stranke, ima svoju emisiju. Dobro. Emisiju u kojoj on javno propagira ideje Srpske napredne stranke kao voditelj emisije. Dakle, to znamo onda čije je televizija. Ne bi niko smeo da dođe iz opozicije da napravi, ne znam, svoju emisiju na toj televiziji i da javno propagira ideje Levice Srbije, na primjer. Zašto meni ne daju tamo da držim emisiju? Dobro, nisam novinar. Možda niste pitali? Nisam, da, nisam pitao, ali kada bi pitao i kada bih stavio koverticu, neko vjerojatno bi i to mogu. Ali, ajde, to je nevažno. Dakle, to je očigledno jedna katastrofalna pljačka. Kao što je katastrofalna pljačka prodaja RTB Bora, između ostalog prodaja RTB Bora, ali vidimo da oni spremaju i prodaju komercijalne banke u potpunosti, zatvaranje Azotare, rasprodaju svega što je ostalo. Relativno skoro su uveli čak i zakon o privatizovanju namenske industrije. Dakle, mi sada čak i namensku industriju koja je deo vojne industrije privatizujemo, što znači da neće to kupiti neki domaći preduzetnik kome je stalo do razvoja vojske ili šta god, nego će kupiti neki stranci koji će da zarađuju na tome, na koji će čak i znati onda koliko vojska čega kupuje, kako se vojska naoružava i tako dalje. Dakle, to su neke informacije koje treba da se drže po strani. Meni je nezamislivo da Jugoslovenska narodna armija privatizuje, da tu, ne znam, dođe da kupi američki kapitalista i da on prodaje sada Jugoslovenskoj narodnoj armiji 3000 tenkova koliko smo imali, pošto se o tome priča da nam je sad nikad jača vojska. Što naravno da nije istina. Naša vojska je bila mnogo, mnogo jača pre 30-40 godina. Sada je mnogo slabija. Mislim, ok, ako oni nešto ulažu, ali čekajte ljudi, vi hoćete sve da prodate, sve što je ostalo, sve što nije prodato, sve te štetne privatizacije koje se dešavaju u posljednjih 20 godina, oni su bili najveći kritičari toga. Dakle, kao Srpska radikalna stranka, oni su se uvijek protivili privatizacijama koje je tada sprovodila ondašnja vlast. Kad su došli oni na vlast, nastavili su sve isto još gore da radi, još gore da prodaju, još bezočnije da kradu. Te oni su ti koji su doktorirali ono što su loše radili oni pre njih. Ali ono što su dobro radili oni pre njih, oni su to rešili da odstrane. Da se toga ne pridržavaju. I zato je to i kaže, mislim, nama ne treba zakon, ljudi, pa nama treba zakon koji će se doneti nakon toga, ali zakon za ove pljačke, zakon za sve što oni rade, nama treba samo pravda koju narod osjeća. Ništa sem toga, zaista ništa. Da. Evo da, rekla sam, pričat ćemo i o svetlucavom Beogradu i nekako i prošli put kada smo se vidjeli, tema je bila rasveta. Mišljenja su podeljena. Evo, konkretno ja mislim da je lepo što nam Beograd sija, pao je prvi sneg juče, prilično to simpatično izgleda i podsjeća na jednu evropsku metropolu. Jeste lepo, ali je potpuno sumanuto. Nekada su i lepe stvari sumanute, neću da se raspravljam o tome, ali mislim da je katastrofa što je to Keep Light firma koja je konstantno u vezi sa raznim, da kažemo, krugovima oko Srpske napredne stranke i članova Srpske napredne stranke, koje na taj način neće nama da učine da je grad lepši. Njih ne interesuje da je nama grad lep. Oni to rade zbog stranih turista i tako. Ne rade ni zbog stranih turista. Oni to rade prosto zbog toga. Pa da, Bugara i onih, ne znam koliko stotina miliona Kineza koje je onome Siniša Mali obećao. Oni to prosto rade da bi opljačkali grad. Znači, oni raspišu tender gde tačno traže ukrase koju znaju firma da ima baš takve. Znači, to je smešno, to nigde nema da vi postavite tender gde firma već ima nešto. Znači, vi postavite tender pa onda valjda firma vidi šta je pa ponudi. A ne, oni pogledaju šta firma ima pa postave na tenderu takav izgled. Obrnut postupak, jel? Totalno obrnut. Dakle, oni tačno znaju sa kojom firmom unapred će taj tender da naprave, po kojoj ceni, kome ide koliko, da se oni svi tu razdele, da budu svi namireni, što se kaže mirni, zadovoljni i srećni. I to je jedini cilj. I zato nama stoji ta rasveta sad od septembra. Bilo je 20 nešto stepeni, nama stoji na novogodišnja rasveta. Čovjek da pita da li je ovo normalno, mislim, da li mi čekamo u Australiji novu godinu na moru. Mislim, to je besmisleno potpuno. Mislim, ali to je i oni pokušavaju na taj način da tako preseka, eto, to je lepo za grad, lepo za turiste, mi ćemo povećamo budžet, to nema veze s mozgom. Nema, jel? Nikakve. Dobro. Ja bih volio da čujem šta kažu i građani. Evo, javite se, baš da vidimo ovi Beograđani ili ovi koji su bili juče u Beogradu, a ne žive u Beogradu, kako vam se dopada ova rasveta i da li ste za ili protiv nje. Ostalo nam je još 10 minuta vremena, pa eto sa tim u vezi da se pozabavimo onim što sledi, tačnije da popričamo o tome. Izbori u Lučanima. Savez za Srbiju će se, da kažem, prvi put, je li tako, izmeriti svoje snage sa vladajućom strankom u Lučanima, ali ne i u ostale tri opštine. Tako je, tu su uvijek postavljali pitanje, ok, izlazite u ovoj opštini, zašto ne izlazite
u ostale tri. Sasvim logično pitanje na koje treba odgovoriti. Mislim da treba narodu da bude jasno da mi nismo oni koji će da igraju kako Srpska napredna stranka svira. Dakle, oni mogu da sviraju, a mi nećemo da igramo po njihovim notama. Prosto ne želimo... A u Lučanima su redovni izbori, to je ključna razlika. Znači, to su izbori koji se dešavaju na jedan zakonski, legalan i redovan način i mi nemamo sada tu, nama građani traže da izađemo dole na izbori. Možemo da kažemo, aha, ovde su neregularni, jer jesu, zaista, znači, to bio sam u Lučanima na tribini Saveza Srbiju, pričao sam sa ljudima tamo, znači, svi vrlo dobro znaju da rade u fabrici Milan Blagojević, gde su svi ucenjeni, dakle, tamo bija dolazi. Jesu ti ljudi došli na tribinu Saveza za Srbiju? Ne, ne, naravno da nisu došli. Naravno da niko od zaposlenih u... Ali ih razumete? Došli su roditelji... Naravno da ih razumem. Došli su jedino roditelji poginulog radnika koje se desilo na strašna tragedija. Njihovi roditelji su došli da pruže neku podršku jer znaju šta se dešava u toj fabrici i to je zaista lep. Jedan gest, ja bih se i zahvalio ovim putem dodatno, ali ostali ljudi su u strahu. Znači, oni znaju da su tu dobre plate, a to je namenska industrija. Ja zato i sad kažem, oni su sproveli zakon da se to privatizuje. I ljudi su u ogromnom strahu tamo što znaju da će se to privatizovati. Dakle, čeka uskoro Milan Blagojević fabrika privatizaciju. A vrlo dobro znamo šta u Srbiji znači privatizacija. To znači prepolovljavanje radne snage. Dakle, pola ljudi koji rade tamo će dobiti otkaz. I sad on razmišlja, aha, ja odem sada na ovaj tribinu Saveza za Srbiju, ja sam sigurno taj koji će dobiti otkaz. A onaj koji će da ostane će biti član Srpske napredne stranke, eventualno SPS, ali čak više ni ne SPS, samo Srpska napredna stranka. SPS je postao satelit. I onda oni neće da dođu, ali oni pruže podršku ovako na ulici kada ih negde sretnete i slično. A ko su onda ljudi koji dolaze na tribine Saveza za Srbiju? A očigledno taj deo ljudi koji su spremni da izađu i da se suprotstave znajući posljedice koje će ih dočekati. I to su ljudi koji su najhrabriji, ljudi koji moraju biti ovi lideri koji će da poguraju ostale. Dakle, oni moraju sada da postave, kao što i mi svi postavljamo leđa na neki način. Svako naše pojavljivanje u javnosti je na jedan način postavljanje leđa i ono spremanje da se dobije metak ako treba. E, tako su ovi ljudi izašli dole i podržili. Mi se nadamo dobrom rezultatu u Lučanima. Što se tiče ostale tri opštine, tamo ne igramo kako Vučić svira, zato što su to izbori koji su raspisani bez ikakvog smisla. To su izbori gde su oni verovatno namerno hteli nas da malo rašire po nekoliko opština pa da vide kako će to da izgleda, koliko smo mi spremni i slično. Nećemo da nas oni testiraju, nama ne treba njihov test. Prosto nas ne interesuje bilo kakav odnos gde su oni ti koji nama diktiraju uslove. Mi idemo tamo gde mi hoćemo da idemo, a ovo ostalo oni neka vide šta hoće, pa neka tamo predstavljaju neke pobede koje imaju, ne znam, 200% glasova na izborima, vratno će tako... I da bude, a mi ćemo se držati ovih Lučana i spremat ćemo se za sve ostale izbore kako bismo mi izbornim putem promenili ovu vlast. Jer mislimo da u ovom trenutku ne treba imati neke iluzije da će se to dešavati nasilnim putem kako oni stalno govore. Evo, opozicija hoće nasilni put. Ne, mi hoćemo izbore, vi ste ti koji su nasilni, a mi smo oni koji hoće nasilni kada sklone sa vlast. I mi nećemo nasiljem protiv nasilnika, mi ćemo da idemo drugim našim vrednostima, našom ideologiji, imamo svoju priču, svoje ljude, svoje organizacije, znamo šta hoćemo, nismo mi kao vi. A često se može čuti optužba na račun opozicije pa kažu vi ste vaše vreme iskoristili. Kada ste imali priliku, vi ste pokazali šta znate, zašto sad opet tražite šans? Pa evo neka meni to kažu, ja sam tad imao 20 godina, imao sam samo 20 godina, nisam bio ni blizu vlasti, kao što nisam ni sad blizu vlasti i sad naravno hoću šansu kad mislim da sam bolji od njih, zašto ne bih uzeo tu šansu iskoristio. A nije teško biti bolji od ovih, ne mislim ja sad tu arogantno nešto, ja sam bolji. Mislim da su ovi građani koji su uključili svi bolji i da oni sutra treba da budu neka narodna vlast. Dakle, da oni uđu u opštine, da uđu u stranke, da se pitaju nešto. Jer se danas običan čovjek u ovoj zemlji ne pita ništa. Nikoga ništa ne pita. Danas sretnete čovjeka na ulici pa ga pitate kako ste, oni se ono rastuže i onako pokažu emocije što ga je nešto, nekoga je pitao kako je. Zamislite, pa prosto je takva situacija da ne postoji ni empatija, ni solidarnost, ni ništa u ovoj zemlji, nego prosto jedno preživljavanje dan za danom i svelo se na jedno onako tužan, isprazan život, kao neka pustinja da čekamo neku oazu s vremena na vreme da se osvežimo i to je sve. Da, i neke naizgled obične stvari postaju nam neobične. Izgledaju kao fenomenalne. Ali i obrnuto, da, i neke... Katastrofalne postaju normalne i ljudi se navikavaju da je ovo Srbija, da je ovde sve loše i sve ludo i sve u korupciji ogrezilo i onda im više to ni ne smete. Rekao vas neko jaše 20-30 godina, onda ste se, navikli ste se na jahanje pa vam nije problem.
malo vas to, kad vas neko šutne s vremena na vreme, pa vam to zasmeta, ali jahanje kao jahanje vam ne smeta. I to je taj deo mentaliteta koji mora da se promeni, ne samo u našem narodu, nego uopšte svim narodima koji su zaista potlačeni narodi koji moraju da se oslobode. Jer ovakvim putem narod ne može da očekuje ništa bolje, može da očekuje samo gore i gore. Dakle, svako ko sad možda malo prati ekonomiju vidi da se pominje polako, ali nova ekonomska kriza. U našoj javnosti se govori o zlatnom dobu. I šta ako se zaista ta ekonomska kriza desi sledeće godine? Zar stvarno neko misli da je Srbija spremna da preživi još jednu ekonomsku krizu? Dobro, ona će nam biti opravdanje za sve onda loše što se dešava. A verovatno, da će više, neće biti samo nekada šta je bilo, nego eto sad je, ne možemo da utičemo na svetske okolnosti i tako dalje. Ali ta svetska ekonomska kriza neće pogoditi Sinišu Malog ili Anu Brnabić. Ona će pogoditi radnika fabrici Milan Blagojević. Pogodit će svakog običnog čoveka koji već sad teško živi. A oni koji dobro žive, kao iz prethodne krize, su se obogatili. Znači, oni koji su bili bogati u krizi su postali još bogati. Oni koji su bili siromašni su postali još siromašni. I to je ono što mi živimo svakog dana. Te srednje klase, srednjeg... Ne postoji više srednja klasa. To se i u Srbiji polako, ali sigurno svako kaže u Srbiji više ne postoji srednja klasa. Sada si ili na vrhu ili si na dnu. A između vrha i dna ne postoji ništa, sem jedan prazan prostor koji je nekada postojao kada je ovde bilo ozbiljno zdravstvo, kada je bilo ozbiljno školstvo, kada su se zaista školovali neki ljudi da budu ta srednja klasa koja treba da da kažemo, ideološki gura tu zemlju unapred. A sada toga nema. Nama ideologiju serviraju, eto, Aleksandar Vulin i ne znam kakvi sve ljudi koji pojma nemaju ni oči. Jel pratite istraživanja koje se s vremena na vreme pojavljuju u medijima? Pa pratim, pratim, ali nerado pratim. Zato što znam da vrlo dobro ta istraživanja plaćaju ljudi i da se preko tih istraživanja zapravo formira, da kažemo, jedna izborna svest građana. Dakle, oni kažu Srpsku naprednu stranku je nemoguće smeniti sa vlasti, onda običan građanin kaže što da izlazim na izbore, što da rizikujem, što da sada ja sebi izlažem opasnosti, kada u svakom slučaju neću ništa promeniti. A suština je da hoće, znači to 50% ljudi ne izlazi na izbore. Dakle, to su ljudi koji ne podržavaju Srpsku naprednu stranku. Možda nisu protiv nje u potpunosti, ali je ne podržavaju, to je veoma bitno. Kada bi ti ljudi glasali... Pa ali zašto opozicija onda ne uradi, ne učini nešto da izvede svoje birače? Mi konstantno to radimo, zato idemo sada na Lučane, idemo tamo da probamo to, iako je na lokalu uvek teže. Na lokalu je uvek mnogo teže nego na republičkom nivou ili na gradskom nivou. Mi smo to probali u Beogradu da uradimo i mislimo da čak da izbori ti nisu pokradeni, a vrlo verovatno da jesu pokradeni, a čak i da nisu pokradeni, toliko su se mediji bavili opozicijom da su promenili, prosto oterali su ljudi u abstinenciju. I nismo imali jednu, da kažemo, realnu sliku izborne volje, ili čak ne izborne volje, nego volje građana. Dakle, većina građana ne želi ovakvu vlast. Većina građana razmišlja, pogotovo kod mladih. Znači, to su neke izraživanja možda koje treba više pratiti. Kada se ode među mlade i sprovede anketa, da li hoćete da odete iz ove zemlje. I sada svaki drugi skoro čovek koji ima do 35 godina kaže ili hoću da idem ili planiram da idem. Manjina je oni koji kaže ne, ja hoću da ostanem. Jer očigledno mi koji hoćemo da ostanemo smo malo ludi, malo smo fanatici pa nećemo da se povučemo, nećemo da se predamo. Ali većina ljudi razmišlja racionalno i kaže pa čekaj, ako ja ovde radim za 200, 250 eura, imam fakultet, obrazovan sam, mogu da odem u bilo koju zapadnu zemlju ili možda i u Rusiju, gde god, i da imam 5-6 puta veću platu. A jeftinije gorivo, jeftinije u hranu, možda čak i struju, ali dobro, struju možda i ne, ali nema veze. Dakle, vrlo, vrlo, vrlo lakše se živi negde drugde. I to je ono što možda bitnije za ta istraživanja nego ovo koliko neka stranka ima. To nije toliko uopšte važno, jer znamo da to servira one koji plaća. To nisu istraživanja da ne znam sad da rade ozbiljni sociolozi pa oni prave to istraživanje. Vi nemate dovoljno novca da vi platite jedno istraživanje pa da vidimo i da pročitamo i o vašem istraživanju. To su skupa istraživanja. Mislim, vrlo dobro to ljudi ne znaju, ali opozicija nema novca. Niko opoziciju neće da finansira zato što su svi tokovi novca u rukama Srpske napredne stranke. Kako opozicija nema novca kada evo u medijima možemo da pročitamo, to su neke... Da, da, tu su džipovi, ja sećam se to kad smo bili na jednoj tribini u Užicu. Tu su plate ogromne. Pa u Užicu smo bili u tribini, eto ja sam baš tad išao sa Borkom, išli smo u Puntu i sad dolazi neka žena koju su poslali. Borko vozi Punta, jel? Da, da, Borko vozi Punta i mi smo došli Puntom u Užice i sad dolazi neka žena ispred te tribine, naravno koju poslala Srpska napredna stranka,
Kaže, gospodine Borko Stefanoviću, zašto ste parkirali svoj džip na pešačkom prelazu? Znači, niti smo parkirali na pešačkom prelazu, niti smo došli u džipu. Došli smo u puntu, parkirali se na parkingu. I to su ti njihovi džipovi, nepostojeći. Džipovi su njihov vozni park, džipovi su njihovim garažama, hotelima i tako dalje. A dobro, i nije greh imati džipa, jel? Pa nije greh imati džipa ako ste zaradili za džip, a ako ste pokrali za džip, greh je imati džip. Dobro. Hvala vam na izdvojenom vremenu, Aleksandre, mnogo i eto, nadam se da ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu. Nadam se ja, hvala. Poštovani gledalci, u nastavku slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz našu Balkan televiziju.